Dame i gospodo, novinari, pre svega svima želim srećnu novu godinu i predstojeće decembra. Sastao sam se sa patrijarhom srpskim, gospodinom Irinejem. Razgovarali smo o svim važnim pitanjima saradnje Srpske crkve i države Srbije, razgovarali o tome koliko je važno da u najkraćem roku završimo hram Svetoga Save, razgovarali o svim pitanjima od interesa za našu zemlju. Patrijarh se zanimao za ekonomsku situaciju, može li da se očekuje isti napredak kao i prethodnih godina, ali posebno što smo razmatrali jeste situacija u regionu, naročito sve ono što se zbivalo posle usvajanja već čuvenog zakona o verskim slobodama u Crnoj Gori. O tome smo razgovarali ne zato što je bilo ko od nas imao želju da se meša u unutrašnje stvari neke druge države, već zato što je tim zakonom su direktno pogođeni interesi srpskog naroda. Zašto smo govorili o srpskom narodu i zašto se ne stidimo da govorimo o srpskom narodu? Postoji mnogo onih koji će da nam govore kako to nije samo protiv srpskog naroda, koji će da govore kako nema potrebe da se srpski narod izdvaja od ostalih, koji će da nam govore nemojte u krštenicama i ne mora obavezno da piše da ste srpske nacionalnosti, već možete i nekih drugih nacionalnosti. Mi smo smatrali, ja kao predsednik Srbije sam smatrao da je od vitalnog interesa Republike Srbije da pre svega čuvamo opstanak našeg naroda u Crnoj Gori. Smatrao sam da je veoma važno da na žestoku kampanju asimilacije Srba odgovorimo odgovornošću, ozbiljnošću, pristojnošću, ali rekao bih i posvećenim radom na tome da očuvamo snagu našeg srpskog korpusa u Crnoj Gori, istovremeno ne ugrožavajući ni na koji način državno-pravni status Republike Crne Gore. Kada ovo govorim, u vidu imam i popis 2021. godine. Zarad građana Srbije koji to ne znaju, u Crnoj Gori živi po zvaničnom popisu 28,73% Srba i nepunih 45% Crnogoraca. Namera je očigledna dela režima u Podgorici ili celog režima da 2021. godine taj procenat Srba sa gotovo 29% bude dramatično niži. Strateški čitava borba se svodi na to da se smanjenjem srpskog korpusa u jednom trenutku to proglasi državom u kojoj Srbi neće imati ni svoju konstitutivnost kao što je nemaju danas, niti svoje prava kao što ih imaju svi drugi u okruženju. U skladu sa tim želim da ukažem na sledeće činjenice. U Severnoj Makedoniji živi 25,17% po zvaničnom popisu Albanaca. Albanski jezik je službeni jezik. Srpski jezik od 2007. godine nije službeni jezik. Srpski jezik se ne uči nigde u Crnoj Gori. Srpski jezik možete da čujete na ulicama, da čujete u domovima, ali nigde nećete znati da je to srpski jezik. Što se tiče istorijskih udžbenika, možete da čujete kako su Nemanjići, Stefan Nemanja i Sveti Sava ognjenim mačem pokorili Crnu Goru, iz katoličanstva je prebacili u pravoslavlje. Slušat ćete hvalospeve o Đovaniju Baldučiju i ostalima koji su uz plamenca druge zelenaše podizali božićni ustanak, te kako su Srbi izvršili okupaciju Crne Gore 1918. godine. I to sve uči i ovih 29% srpske dece. Premijer Marković je citiram, izgovorio da ne bih pogrešio slučajno. Povodom pokušaja, pazite, povodom pokušaja neuspelog paljenja jedne zastave, što smo osudili istog sekunda, dakle ni jednog sekunda to nismo pravdali, rekao je zaprepašćujući je odnos vlasti Srbije. Pa ga pitam, je li zaprepašćujući to što smo samo 1000 policajaca doveli da čuvaju njihovu ambasadu? A nije li zaprepašćujuće to kada hapsite Mila Božovića, menadžera u Budvi, samo zato što je na svoju kuću istakao srpsku trobojku? Nije li zaprepašćujuće to što zabranjujete i što se sa pojedinim crkvenim krugovima dogovarate da se izbaci zastava srpske crkve i srpska zastava sa svakog skupa? Pa zato nećete videti na određenim područjima Crne Gore nigde našu trobojku sa ocilima. Nije li zaprepašćujuće to što nema ni jednog Srbina na nekom važnom mestu, a 30% ih je? A nije li zaprepašćujuće to što niste ni pitali naroda, priznali ste nezavisno Kosovo? A nije li zaprepašćujuće to što ste slali svoje delegacije, zvanične delegacije u Knin na proslavu Oluje, da slavite 250.000 ljudi što je prognano? I na sve to smo ćutali. I na sve to smo mirno reagovali, uvek poštujući vaše pravo da donosite odluke. A onda ste se drznuli da nam držite pridike, iako smo uradili sve po Bečkoj konvenciji i sve po najvišim međunarodnim standardima da zaštitimo vašu ambasadu. Šta je trebalo? Da zatvorimo Knez Mihajlovu ulicu. Uzgred, nemojte da lažete da su ti ljudi hteli da upadaju u vašu ambasadu. Nijedan čovjek nije hteo da upada u vašu ambasadu. Nijedan čovjek nikakve agresivne namere nije pokazao, osim nekoliko neodgovornih ljudi koji su pokušavali da pogode zastavu. Optužujete Srbiju po starim principima. Optužili ste Srbiju, tražili ste, i to je organizovao crnogorski režim, nije to Sveti Petar organizovao, da se potpisuju apeli od velikih humanista svetskih, čuvenog Stjepana Mesića, Raifa Dizdarevića i Milana Kučana, da se organizuje peticija protiv vlasti u Beogradu, protiv mene, protiv svih nas koji tobože organizujemo nešto u Crnoj Gori. Kako vas nije sramota, lažovi jedni? Ništa nigde nismo organizovali. Samo smo gledali, kao što i danas gledamo, šta je to što se dešava srpskom narodu. Naterali ste ih da kažu kako to organizuje Beograd, da biste slomili kičmu našoj zemlji, da biste slomili kičmu Srbije u međunarodnoj zajednici. Vidim da ste se žalili NATO-u zbog pokušaja paljenja zastave koju smo mi osudili i pokazali poštovanje prema Crnoj Gori. Naš narod na svakom mestu s poštovanjem sluša himnu Crne Gore, poštuje zastavu Crne Gore. Niste rekli da su i ti koji su dolazili te večeri nosili zastavu Knjaževine Crne Gore iz 1905. godine. I to ste prećutali. Zato što mi doživljavamo Crnu Goru kao bratsku zemlju. A vi NATO-u da nas prijavite. Što, da nećete da nas bombardujete? Šta ćete sa tim? Tridesetprvog sam zamolio njegovu svetost patrijarha srpskog gospodina Irineja da mi da blagoslov samo da budem sa svojim narodom. Sa našim narodom sam bio uvek i svuda kad god je bilo teško, kad god je bilo najteže, kad je trebalo primati udarce od Srba i povodom Briselskog sporazuma, kada niko drugi nije ni hteo ni smeo, ja sam išao. Kada je trebalo da idemo u Laplje selo, u Sirinićku župu, u Štrpce, ja sam išao. Kada je trebalo u Mitrovicu, Zubin Potok, išao sam. Kada god je trebalo u Republiku Srpsku, čak u srpske opštine u Federaciji Bosni i Hercegovini, išao sam. Patrijarh srpski Irinej blagoslovio je moju posetu. Rekao je: hvala što brinete o narodu, znam da će se naš narod radovati. Hoću se zahvalim desetinama hiljada, hiljadama i desetinama hiljada ljudi. Hoću se zahvalim i ljudima i predsednicima opština, ali i predstavnicima srpskih političkih partija u Crnoj Gori. Meni ovo srpskih nimalo ne smeta, znate. I Demokratskom frontu, ali i ljudima iz SMP-a i mnogih drugih političkih partija, rekao bih gotovo svih srpskih političkih partija, iako nisu sve samo srpske, na tome što su to moj dolazak podržali. Ja sam mislio da je to uobičajena, normalna stvar. A onda sam shvatio po reakcijama iz pojedinih kabineta u Crnoj Gori da u stvari to što bih privatno došao, bez političkih govora, bez ičega, samo da dođem u svoju crkvu. Ja sam kršten. Svi moji su kršteni. Meni niko ne može da zabrani da dođem u neku crkvu. Onda sam shvatio da to nije po volji crnogorskom režimu, koji su počeli na različite načine preko agenata ANB-a, pripadnika različitim političkim stranama, čak i pojedinim crkvenim krugovima, da puštaju u medije kako će to da izazove krvoproliće, nemire, haos, ne znam šta sve. Pitao sam se, je li moguće, ljudi, da moja jedna privatna poseta jednom hramu može to da izazove? Jesu li se neki uplašili možda zbog činjenice što su znali? U Pljevlja sam inače planirao da odem, u Mileševsku eparhiju, i zahvalan sam i vladiki Atanasiju na korektnosti i na tome što smo sve bili pripremili za moju posetu. Sad vam je jasno da u Crnu Goru neću ići. Sve smo pripremili bili za posetu, zašto su znali da će biti 30-40 hiljada ljudi iz cele Crne Gore. I onda su sve to organizovali preko svojih medija, nekih lažno opozicionih, nekih drugih, kompletnu hajku i harangu. Zašto sam doneo odluku da ne idem? Najpre, ne želim da dajem alibi crnogorskom režimu koji će da kaže da je to napad na nezavisnost i ustavni poredak Crne Gore. Mi poštujemo njihovu nezavisnost i ustavni poredak Crne Gore, mašta mislio o lenjosti i gluposti srpskih vlasti iz 2006. i o svemu drugom. I nikada nismo ni na koji način ugrožavali nezavisnost i integritet Crne Gore, niti nas to zanima. Doneo sam tu odluku i sa tim se saglasio i podržao je jutros i njegova svetost patrijarh srpski Irinej, pošto ja, znate, poštujem hijerarhiju u našoj crkvi. Ja znam ko je patrijarh. Ja znam šta je srpska crkva. I ne mogu baš da kažem da sam neki fanatični vernik. Nisam, ali sam vernik Srpske pravoslavne crkve, a ne ove ili one eparhije ili mitropolije. Istovremeno, krenula je histerična kampanja laži iz međunarodne zajednice. Videli ste Associated Press, američku agenciju koja je rekla: Vučić doliva ulje na vatru. Dolivam ulje na vatru. Čime? Time što bih otišao na liturgiju. Time što ništa nisam uradio. Dolivam ulje na vatru zato što 25% Albanaca u Makedoniji Severnoj ima i svoj jezik, ima svoju konstitutivnost, imaju svog predsednika Skupštine, svoje potpredsednike vlade i sve drugo. Ali zato Srbi moraju da ćute i ne smeju da pisnu sa 29% svog življa. I ne smeju da kažu da postoje. I ne smeju da kažu da su živi. Jer Srbi nisu ljudi. Jer kad nam govore o budućnosti i o tome kako treba da se ponašamo da bismo bili prihvatljivi evropski, prihvatljivi smo ako u potpunosti podržavamo Ohridski sporazum i sva prava Albanaca. Ali to isto pravilo ne važi za Srbe u Crnoj Gori. Kad pričamo o Kosovu za budućnost, dragi Srbi, samo ako dobro razumete da moramo da priznamo bezuslovno nezavisnost Kosova. Ali kada je u pitanju Republika Srpska ili srpski narod u Republici Srpskoj, a onda ste za budućnost ako se zalažete za to da Republika Srpska ne postoji i da postoji samo Bosna i Hercegovina. To licemerje međunarodne zajednice, što je eufemizam za zapadni svet, je toliko bezobzirno da sam samo čekao da vidim koji će se drznuti da me pozove, da mi priča o moje poseti Crnoj Gori i svemu drugom. I koji će da se pozove na dopise NATO-u o tome kako Srbija ne znam šta radi protiv članice NATO-a. A Srbija ćuti sve vreme. Krijemo se da ne bismo pokvarili nešto. Krijemo se da ne bismo bili krivi. Da ne bismo bili odgovorni. Jeste li čuli nekada u svetu da neko pita, pa napadnut je šef vlade u Srebrenici. Brutalno napadnut. A vi znate, ljudi, da i dalje nema ni jedne presude, da nema procesa, da nema ničega. Nema ničega. Zamislite da se to desilo na teritoriji Srbije. Zamislite pod kakvim bismo bili pritiskom ambasadora. Hoćete o tome da vam govorim? Pa javila se juče američka ambasadorka u Podgorici, užasnuta onim što je videla u Beogradu. Jeli, a nisi užasnuta svim onim što se zbiva u Crnoj Gori. Nisi užasnuta kada hapse ljude zbog toga što nose srpsku trobojku, a ima ih 30%. Tad nisi užasnuta. Nisi užasnuta što srpski jezik ne može da se govori. A nisi užasnuta što će neko da otima svetinje. A nisi zbog toga užasnuta, jeli? A si mnogo pametna da nam soliš svu mudrost ovog sveta, ne bi li se nekome dodvorila. I pitate se odakle mi hrabrost. Imam svu hrabrost ovoga sveta kada mi je posao da štitim svoj narod. Jesu nam govorili sa Kosova ambasadori, ovo oko Račka, pa to je užasno, švajcarski ambasador ili ambasadorka, pojma nemam, engleski, ne znam čiji još, je li tako bilo? Vi iz Kosova to znate. Nemojte to oko Račka, ma nemoj. Nama je zabranjeno i da govorimo, nama je zabranjeno da mislimo. A oni mogu da rade svi zajedno šta hoće protiv Srba. Sve što uradite protiv Srba, Bogom dano je i dozvoljeno je. 7 dana, poslednjih svaki dan slušate hajku protiv Srbije. Pustite mene, pustite to što sam im ja glavna tema, što onaj jedan ima frustracije i komplekse od mene zbog 2015. godine. 7 dana, svaki dan, po ceo dan smo tema na hrvatskim izborima. To je članica Evropske unije. Je li im rekao neko od ambasadora nešto? Ili im rekao, mambre ljudi, imate li vi neku drugu temu sem Vučića i Srbije? Ili ih pita neko od ambasadora? Jeste čuli nekog? Pa da je neki makar iz Beograda to rekao nešto. A niste čuli ni jednog, je li tako? Zato što je dozvoljeno. Udri po Vučiću, udri stoku po glavi, kako stigneš, šta stigneš. Srbija, šutiraj tu Srbiju kako znaš i umeš. Nećete više da šutirate Srbiju. Nije vam Srbija džak, nikome, pa ni vama, koji mislite da ste najmoćniji na svetu. Doneo sam tu odluku zato što sam siguran da bi bilo izazivanja sukoba. A ja neću sukobe. Ne zbog toga što ih se ja plašim. Za sebe se ničega ne plašim. Već zato što znam da bi neki to iskoristili da naškode srpskom narodu u Crnoj Gori. I to govore ljudi koji su bili u prethodnom periodu više od 350 puta u privatnim posetama Srbiji. Smetalo im je to da odem na liturgiju. U 350 ukupno ministri u vladi Crne Gore i njihovi zamenici su bili 350 puta u nenajavljenim posetom u Srbiji. A ja sam hteo da najavim sve. Da im dam rutu, da im kažem ulazim na Jabuku, idem u Pljevlja, iz Pljevalja se vraćam u Prijepolje, hteo sam sa Prijepoljcima i Pribojcima da proslavim Božić. I sve dogovorio već. U Ivanju i porodicu gde ću da odem i sve drugo. E sad vam ne dam. Svim vama, hohštaplerima belosvetskim, ne dam vam priliku da optužujete Srbiju. Evo, neću da idem. Ne dam vam priliku da za Srbiju kažete bilo šta. Podržavat ćemo svoj srpski narod, sve institucije srpskog naroda, neću da se mešamo u politički život, to nas ne interesuje. Sve institucije srpskog naroda, od Matice Srpske, svih naših institucija, udruženja, podržavat ćemo 10 puta više nego do sada. I ne možete nam ništa. To su svetski standardi. I to ćemo javno da radimo. To ćemo sve u budžet javno da ubacimo. I srpsko ćiriličko pismo i sve drugo. Ako bude trebalo da organizujemo nastavu na srpskom jeziku, i bukvare i sve drugo, pa da vidimo, spaljujte knjige. Imate neke u Beogradu na koje možete da se ugledate. Što se tiče tih u Beogradu, uvek se na kraju sazna istina. Sve njihove laži o tome, a dogovarao se Vučić s Milom. Naravno da su pale u vodu, jer su sve vreme lagali. Mila Đukanovića poštujem kao predsednika Crne Gore. Ti si predsednik suverene države, čestitam ti, naše da razgovaramo o normalnim odnosima Srbije i Crne Gore. Sve drugo, nikada nikakve dogovore nismo imali, ni po jednom pitanju, pogotovo ne po nacionalnim pitanjima, o čemu mislimo potpuno različito. Lažovi jedni bedni, koji i ovoga puta nisu mogli da stanu u svoj narod i u svoju naciju, nego su namerno izazivali incidente u Skupštini Srbije. Falsifikovali saopštenje i Episkopskog saveta šta god da mu to dođe. I to su čak falsifikovali. I to su čak lagali. I to kum Đilasov. Ona lažovčina Mlađa Đorđević i kako se već zovu. I svi drugi. Jer im je uvek bilo važno samo da budu protiv svoga naroda. Po svaku cenu. Ne bi li ušićarili neki sitan poen, ne bi li negde nešto dobili. Moja ključna poruka danas našem narodu u Crnoj Gori je Srbima u Crnoj Gori. Mi smo jedinstven narod i nikome nećemo dozvoliti da nam uništi ni prošlost, ni budućnost, niti da nam satre ognjišta mirno, niti na bilo koji drugi način. Borit ćemo se istinom, ne oružjem, ne lažima kojima se oni služe. Borit ćemo se samo istinom i želit ćemo razgovore sa njima. Jer oni su naša braća, ali morat će i oni da poštuju svoju braću. Hoćete da vam pričamo, lažimo o tome kako vam Amfilohije odbio susret sa mnom. Nikad ga nisam tražio. Dogovorio sve bio sa Atanasijem Rakitom da odem na sever Crne Gore u Pljevlja. Nikad nisam tražio taj susret. Ja sam tražio susret sa patrijarhom srpskim. Za mene postoji srpska crkva. I meni u krštenici piše da sam srpske nacionalnosti. Što ne mislim da sam zbog toga bolji od bilo koga drugog. Ali se zna čija je crkva i kom narodu pripada. Što se tiče primedbi da bih mogao da idem na Kosovo, išao bih, ja sam išao na Božić u Gračanicu, već kao što znate. Nikakav problem ne bih imao, nego neće da mi daju. A znate zašto neće da mi daju? Hapsili bi me, za razliku od svih velikih patriota koji mi drže pridike i veliko slovo. Pa zato što sam se drznuo da kažem o Račku istinu. To su ovi belosvetski hohštapleri koji su se pobunili posle toga, koji su mi uveli verbalni delikt. I meni i časnom Srbinu iz Zvečana Ivanu Todosijeviću. Da ne smemo da kažemo što mislimo. Mene samo interesuje, ti ljudi stvarno misle da se nečega plaše. Posle 7 godina, pošto sam ih sve u svetu upoznao, posle 7 godina, pošto sam stotine njihovih udara izdržao, iz polja i iznutra, najprimitivnijih i najglupljih laži. Ja stvarno misle da imam nešto da izgubim. Pa ono što sam uradio, ući ću u udžbenike, govorim o finansijskoj konsolidaciji, oporavio zemlju, podigao zemlju, izgradio zemlju. Meni ostaje da pomognem što još mogu svom narodu i da normalno odem, za razliku od onih koji ništa iza sebe nisu ostavili. Ali da ostavim sramotu na svom čelu, da sam služio stranim interesima, i da sam šikanirao i šutirao svoj narod da bi se njima dodvorio. Jer će uvek Srbija da bude kriva. Uvek. Samo uništena Srbija bit će im dobra. E zato ti iz Hrvatske vole kad su neki drugi na vlasti. Jer hoće uništenu Srbiju. Hoće nepostojeću Srbiju. Hoće Srbiju u tragovima, a ne Srbiju ekonomski snažnu i jaku. Što vam kažem, zašto sam kriv mnogima u Crnoj Gori? Zato što sem Marka Bastaća nema ih više na velikim i važnim funkcijama u Beogradu. Ne upravljaju više BIA-om i policijom kao što su upravljali do juče. Ali ne zbog nacionalne pripadnosti. Već upravo iz suštinskih, profesionalnih razloga. Ja razumem zašto sam na udaru. Ja razumem zašto smetam svima. Zato što oni čitaju izveštaje MMF-a i Svetske banke. Pa nisu ćoravi da vide i autoputeve, nisu ćoravi da vide plate i penzije. Pa Crna Gora nam je bežala 150 evra do pre 4 godine. Srbija danas ima isti nivo plata kao Crna Gora. A znate nekada da je neko brže napredovao od Srbije po tom pitanju? A znate nekada da smo imali više plate u istoriji Srbije? Evo ima vas 20, 30 ovde. Pa mi kažete, kad je to bilo? Pa nije bilo nikad. Mi ćemo da gradimo. I što se tiče poziva na to da idemo u državnu posetu ili državničku posetu Crnoj Gori, kako neki kažu, nemam ja problem i uvek sam rado razgovarao sa predstavnicima Crne Gore i uvek ću to rado da činim. A zamislite kakvi su to lažovi, svi zajedno. Da sam otišao u državnu posetu ili državničku posetu Crnoj Gori, rekli bi došao da podrži režim Mila Đukanovića kad je srpskom narodu teško. Je li tako, ljudi? Samo mi kažete, jel svi to vidite i svi znate da je tako? Kada sam rekao da hoću da idem, samo da budem sa svojim narodom na jednoj liturgiji, da naložimo badnjake. A ti isti su pozivali i ljude koji nisu kršteni da sa njima nalažu badnjake, a bavili se politikom. Moje pitanje za vas je, što znate, u kanonskom pravu je malo drugačije, malo se drugačije posmatra i gleda. Moje pitanje za vas je, pošto znate da sam rekao istinu, a kako su onda uspeli da smisle kad sam rekao da hoću da idem sa našim narodom, jedni govore da time urušavam Crnu Goru, jer vi naravno znate da ja imam dokaze i šta su govorili između sebe njihovi bezbednosni krugovi, kako su se pripremali, sa koliko mržnje su prihvatili ideju da samo posetim sever Crne Gore i neki drugi za koje bi se ljudi iznenadili da su to prihvatili na isti način i čudno bi bilo nekome kada bi se pričalo o tome da su saveznici, ali ja sam patrijarhu srpskom gospodinu Irineju obećao da im ni imena neću izgovarati i da ću da čuvam srpsko jedinstvo i u Crnoj Gori koliko i svuda gde Srbi žive. U svakom slučaju, dobro je bilo da je moglo na osnovu samo jedne male najave, jedne male, obične posete, da se vidi kakav bes možemo da izazovemo koji može da dovede i do poziva NATO-u. Moje prisustvo u liturgiji da dođe do NATO-a, da mi je to neko nekada rekao, ne bih mu verovao. U svakom slučaju, pozivam ljude u Srbiji da uvek na dostojanstven način izražavamo svoj politički sud. Baš kako smo to uvek radili. Baš kako smo to ljude iz Crne Gore uvek dočekivali. To su naša braća. To su naši prijatelji. I oni koji nisu Srbi. To su naša braća i prijatelji. I moramo da pokazujemo poštovanje prema njihovoj državi. Imali su državu i od 1878. Kad i mi na Berlinskom kongresu. Ali da budemo u svoj srpski narod, da ga volimo i poštujemo i da ne damo da srpski narod bude pretvoren u vreću za udaranje, kao što mnogi to misle. A ovim sva odgovornost na onima koji su hteli da je prebace na mene za bilo šta što bi se dešavalo oko Božića i božićnih praznika. Evo im sad prilike da one sramne božićne pobune slave, Pa nek narodu samo objasne šta im je radio italijanski agent u to vreme, pre 100 godina, Giovanni Baldacci sa svima drugima, ali to je već pitanje za istoriju. I nemoj da mi zabranjuju slučajno, pošto to nije pitanje njihovog unutrašnjeg suvereniteta, već pitanje naše zajedničke istorije, nemoj slučajno da mi zabranjuju da govorim i da mislim ili da pokušaju da mi uvode verbalni delikt. Izvolite ako imate neko pitanje. Hvala predsjedniče. Izvolite. Tanjug, izvoli Miro. Dobar dan pre svega. Nacionalna opozicija u Srbiji, pre svega Savez za Srbiju Dragana Đilasa, kaže da ste izdajnik zbog nereagovanja na događaje u Crnoj Gori. S druge strane, proevropska opozicija, bivši zvaničnici, intelektualci kažu da vodite politiku destabilizovanja Crne Gore. Očigledno su to dve suprotne politike koju oni spominju. Vi ste naveli razloge zašto ne idete u Crnu Goru, a moje pitanje je kako vi definišete svoju i politiku Srbije između ova dva pomenuta stanovišta, a drugo pitanje, izvinite što je van ovog konteksta, vezano je za procene ekonomiste Miloja Karsića, da je Srbiji potrebno 3 decenije da dostigne pojedine zemlje jugoistočne Evrope poput Mađarske uz sadašnji privredni rast od 4%. I ako možete kratko, najavili ste fabriku u Drvaru, pa šta je sa tim obećanjem? Hvala. Što se tiče vašeg poslednjeg pitanja, da ne bih zaboravio, mislim da je fabrika u Drvaru ili otvorena ili pred otvaranjem. Ako budem imao vremena, možda odem u Drvar. Ako mi ne zabrane, da odem opet na neku liturgiju, jer ću opet nešto da destabilizujem ako odem na liturgiju. Ali svakako ljudi u Drvaru znaju da svoje obećanje ispunjavam i ono što Srbija obeća našem narodu, mi to učinimo, ne ugrožavajući nikoga. Ali možda i to destabilizacija ako zaposlimo 100 ili 200 žena koje će imati dodatnu platu u svojoj kući da izdržavaju svoju decu. Mi smo to uradili i to će ljudi biti za koji dan obavešteni. Što se tiče Miloja Karsića, recite, njegov najvažniji posao u životu je bio da je bio savjetnik genija Mirka Cvetkovića. To je vreme kada smo imali najniži rast na svetu, od -3,9 do +1,4, pošto oni to nisu prelazili. Dakle, gde smo imali negativni rast u više od 4 godine. Ne znam kako su to ljudi uspeli, ali uspeli su. I taj Milojko Arsić je, imali smo tada kamate, podsjetit ću vas, i to na dugoročne kredite ili srednjoročne kredite od 7,5%, a danas od 1,2 do 1,6%. Samo da vidite u kakvoj je situaciji za ljude koji nešto znaju o finansijama to bilo. Ali taj čovjek je nešto priznao. On kaže, stići ćemo ih za 30 godina. Što znači da mi danas idemo brže i brže se razvijamo nego sve te zemlje jugoistočne Evrope, je li tako? Što znači da mi pristižemo, a ne zaostajemo dalje. E, u njegovo vreme smo dramatično zaostajali. Što se tiče našeg rasta, jer sad ponovo se pravdaju kako se to desilo da mi imamo veći rast nego što su oni predviđali, pravdajte se vi kome hoćete. Ne moraju ljudi da brinu, mi ćemo mnogo brže od tih 30 godina da ih pristignemo i prestignemo. Zaostajali smo 200 godina za Hrvatskom, da su vladali Milojko Arsić, Đilas, Jeremić i ostali, zaostajali bismo za 10 godina još 400 godina. Ovako ćemo polako da ih pristižemo, prvi put imamo suficit u trgovini sa njima, nastavit ćemo to da radimo i dalje. Što se tiče prvog pitanja, prvo mi nemamo ovde, da ste rekli nacionalna opozicija, pa da kažem radikali, Šapić, DSS, pa to bih prihvatio. Ova antinacionalna je lopovska opozicija, oni nemaju ništa drugo osim da unište srpski interes u svakom trenutku i da gledaju šta mogu da opljačkaju, tako da ne zanima me šta oni govore, osim što uvek i u svakom trenutku su u stanju da sve zloupotrebe i da sve izmisle kako bi Srbiji naštetili. A onaj drugi deo te iste partije, onog Trifunovića, oni su uvek na istom fonu zajedno sa američkom ambasadom u Crnoj Gori i na nekim drugim mestima, tako da to je sve u redu. Nemam ništa protiv. Uvek mogu prvo da pročitam saopštenje američke ambasade u Prištini ili u Crnoj Gori i onda mogu da znam i kakav je stav Sergeja Trifunovića, ako je pri sebi. A već sad u druga pitanja da ne ulazim. Izvolite. Hvala. Studio B, izvolite. Predsjedniče, juče u Crnoj Gori dogodio se prvi incident. Blizak rođak crnogorskog predsjednika je udario sveštenika u Nikšiću, pa da li postoji straha da će se situacija oteti kontroli? Nadam se da neće. Dobro je da je policija reagovala i odmah uhapsila izgrednika. Ja nisam od onih koji će da nađe zamerku svemu i svačemu. Ne mislim da je neko rekao tom čoveku, ali to govori o atmosferi koja postoji. To je vrlo loše. To je vrlo, vrlo loše i za svaku osudu, ali dobro je da je policija reagovala brzo i uhapsila izglednika. Nemate više pitanja. Imaju, izvinjam se, televizija Pink, Gordana Uzelac. Ajde pa da privodimo kraju. Predsedniče, malo pre ste pomenuli da je falsifikovano saopštenje Episkopskog saveta Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori. Sve je falsifikovano. Lagali su da su bila četvorica vladika, vladika Atanasije uopšte nije bio na tome. Ali, znate, ne možete vi ovdašnjim lažovima da doskočite, jer bi trebalo da reagujete na svaku reč koju izgovore. Oni ništa. Oni bi vam sad rekli da je noć, a ne dan. A dobro, možete da objasnite građanima zašto je to falsifikovano? Da li je to zato što bi se vama naudilo ili šta su htjeli time? Pa samo to, samo je smisao i cilj kako da naude Srbiji, kako da naude meni, ne bili se vratili na vlast, ne bili mogli da nastave pljačku. To vam je to. To vam je kao priča koju sam gledao juče na N1 televiziji oko Jovanjice, kaže to što Vučić pominje Jovanjicu, to je pritisak na tužilaštvo. Ma sram vas bre bilo sve zajedno. Svaki dan ste mi postavljali pitanja oko tog slučaja, kad vam odgovaram i kad vam kažem kakvi ste lažovi i da nikakve veze nemam, da nikad nikog nisam čuo ni video i svi se polako izmiču iz toga. Nego sad kaže to je pritisak na to, a jeli? Znači ja ne smijem ni da kažem kad lažete, nego da ćutim kad lažete, jeli? Pa da tako lažete svaki dan po 3 meseca, pa da ljudi kažu vidi ovo što je istina. Uostalom smatram da vaše laži od Đilasa, Jeremića, Obradovića, sve njihove laži treba raskrinkati. I to ću kao Katon drugi u Kartagini da ponavljam svaki dan. I raskrinkavaću ih svaki dan. I nije važno ko će se protiv njih kandidovati. Uvek ću imati dovoljno snage da se izborim, da im ne dozvolim da Srbiju unište. Zakonskim, legitimnim i narodnom voljom. Dakle, to su sredstva koje ću da koristim. Kažete i da završimo. Evo, biću kratka. Pomenuli ste da se zabranjuju srpske zastave i zastave Srpske pravoslavne crkve. Po čijem nalogu? Da li je to možda po nalogu vladike Amfilohija Radovića? I podržali su vas srpske političke partije i lideri, ali čini se da su najbliži saradnici Amfilohija Radovića dobili najveći prostor u medijima u kojem traže da vi ne dolazite, kao što ste rekli, za verske praznike, nego za državne praznike. Pa kako vi to isto? Evo, važno je da patrijarh srpski nije dobio prostora. Pošto je patrijarh srpski glavna pesnica u borbi za destabilizaciju vlasti i svega drugog, tako da. Na to se nasmijete. Nek svi rade svoj posao. Ja neću da napadnem ni jednog sveštenika u Crnoj Gori. Ma šta znao i ma šta mislio. Zato što danas se naša crkva nalazi u teškoj situaciji. A što se tiče srpskih zastava, pa obratite pažnju, pa ćete da vidite. Ali je naše da srpska zastava nikada ne bude zaboravljena i da nigde na svetu ne bude zabranjena. Smemo da je nosimo slobodno i u Americi, smemo da je nosimo slobodno u Rusiji, smemo da je nosimo i u Francuskoj i u Nemačkoj, smećemo valjda da je nosimo i u Crnoj Gori, i u Srbiji i na svakom drugom mestu. I niko nam to neće zabraniti. Još jedan put želim našem narodu u Crnoj Gori da u miru i veselju proslavi najradosniji hrišćanski praznik Božić. Mi ćemo ovde u našim srcima biti zajedno sa njima i na našu svaku vrstu podrške u očuvanju mira, u očuvanju našeg identiteta, u očuvanju našeg jezika i pisma moći će da računaju zauvek u budućnosti. Hvala vam, živela Srbija!